E pa, dragi moji, kao što sam vam i rekao i već i najavio, ovoga jutra imam ja specijalnog gosta, kako kažu prvo po muško. Moj gost ovoga jutra je pevač koji je, evo mogu vam reći, jun mesec, 17 punih godina na muzičkoj sceni. Iako se pojavio jako mlad, za sve ove godine pratile su ga razne priče, život ga nije mazio, ali ga je dosta i nagradio. Danas kaže da je drugi čovek, da više nije onaj stari, a ja ću vam reći da definitivno da je on sada novi čovek, s obzirom na to da je se pojavio i 10 minuta ranije i danas i juče na sastanku ranije. Tako da ja ću samo reći da njemu ne treba ni ime ni prezime, da menja se kada je novi čovek, jer njegovo ime će uvijek biti prepoznatljivo, a on je Darko Lazić. Darko, dobro jutro i dobro ti meni došao. Dobro jutro i bolje te našao, pravo ti kažem. Darko, kako si od jutros? Pa kao i svako jutro, ja ustajem jako raspoloženo i ustajem jako rano, što kažu, za divno čudo. Spremno ranijih godina kako sam ja spavao, što kažu, po cijelo dan i čovjek jednostavno promeni navike na bolje sve. Reci ti meni, Darko, kako izgleda sad tvoj jedan dan, sada kada si, kako ti kažeš, novi Darko? Pa evo, danas, to je svako jutro, svaki radni dan ja ustanem oko 8 sati, 7-8, zavisi kako kada, i imam trening, ali danas sam trening preskočio da bi došao kod tebe u emisiju, da ispuštem... Samo ću ti pitati, da li si javio treneru da nećeš doći ili će vidjeti sada da si ovdje? Ne, nisam smio da mu ne javim jer moj trener je jako kritičan, inače jako me kritikuje kada se uspavam samo pola sata, a kamoli da ne dođem na trening, tako da uvek javim treneru sve, tako da danas smo preskočili, a svako danas idem i na put, tako da eto. Dobro, reci ti meni sada ovako, kada uporediš onog starog Darka i ovog novog Darka. Pa ne budem... Sačekaj. Kada uporediš starog Darka i novog Darka, pošto ti non stop kažeš novi Darko, šta bi vratio od onog starog Darka? Sada da može. Znaš kako, sve kada si rekao stari i novi Darko. Pa tako si ti rekao. Darko je uvijek bio Darko. Darko je uvijek bio Darko, nego uvijek sam ja bio svestan svega, uvijek sam ja bio to što jesam, nego jednostavno ranije nisam toliko puno obraćao pažnju na svoju karijeru i na sebe. Onda mi je to došlo glave više puta i onda sam rekao ajde više da se malo promene neke stvari, to je na bolje. Dobro, ja ću samo pozvati sve naše gledalce koji sada žele da se uključe u program. 063-701-0640. Svi vi koji gledate sada jutarnji program Studija B i imate nešto da pitate mog gosta i dragog prijatelja Darka Lazića, vi slobodno pozovite broj telefona 063-701. Ne, samo sekund. Greška moja, ja se izvinjavam svima. Izvinite, 3612 111. Znači 3612 111, pozivni za Beograd 011, pozovite svi ako želite nešto da pitate mog današnjeg gosta. Šta se smeje? Pa ne, očekujem sad poziv. Evo očekujem. Režija, da li već i neko zove? Da li vi to znate ili hoće li vam neko reći? Dobro, nije problem. Evo ovako. Darko, da li se plašiš da neko može da pozove ovoga jutra i da te, u stvari, i da te nešto pita što ti možda ne bih želeo? Pa ja se jedino Boga plašim. Aj sad. A to da me neko pozove da nešto pita, mislim nešto što je ružno ili tako nešto, mislim da to ne postoji stvarno. Mislim da smo to prevazišli davnih dana. Kaži ti meni sada ovako. Na koga Srna liči i da li je to tatina ili mamina mezimica? Pa ona je još uvijek mala da bi znao da je tatina ili mamina, ali po liku je tatina. Ja se ne bi složio sa tim. Zašto? To si rekao juče, ali ti si... Čekaj, ti si sebi napravio svoju kopiju, to svi znamo, to je Aleksej. Pa dobro, nije baš... Po nekim situacijama isto koja znam, Aleksej je isti ti. Pa jeste, ali i Srna liči dosta na mene, veruj mi. Veruj mi, kada pogledamo fotografije dok sam ja bio beba,
mislim da Strna više liči na mene nego na Katarinu. Znamo da je Strna malo propričala. Jeste. Što bi rekle stare babe, ako verovanju, dobit ćete i devojčicu i drugu. Zato što sve vreme viče mama, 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 a tatu mi nijednom nije. To znači da će biti i druga devojčica? Da će sljedeća biti devojčica. Ne, ja mislim da ja to tempiram onako po svom kako meni odgovara. Mislim da je sljedeće muško. Da li znamo ko je na vezi? Halo, dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, nije još podne. Veliki pozdrav za mog Darka, znači to je najbolji pevač na svijetu, pozdrav Šabana Šavuća. Hvala vam puno. Gospođo, ja vam obećavam za koju godinu Darko Lazić će zaista biti Šaban Šaulić. Opa. Koju godinu? Šta pričaš ti, dečko bre, Kada bude napravio veliki koncert u Beogradskoj areni. A je li tako? Tako je. I nadam se da ćete biti u prvom redu. Vi niste voditelj kompetentan da pričate sa Darkom Lazićem. Veliki pozdrav za Darka Lazića. Veliki pozdrav za vas. I vi pitate njega na koga mu liči ćerka. Bože, sačuvaj se ta petko. Gospođo, hvala vam puno što ste se uključili. Hvala vam puno, doviđenja, prijatno. Eto, ja rekao, zovite da pitate Darka, gospođe kritikuje mene. Da li ćemo uskoro imati uključenje, kolege, ili da nastavim sa pričom dalje? Dare, idemo ovako. Dešava se puno toga u tvom životu. Problem u najavi. A novi Darko? Pa problem u najavi je pesma, moram da ti ispričam jednu stvar. Ipak sam ja, da kažem, pevač na koga su ljudi navikli da to bude malo onako burno. I jednostavno mislim da mi ljudi više veruju kada pevam ovakve pesme, ovakvu vrstu pesama, nego da pevam sada neke ljubavne ili šta ja znam. Ali i na tome sam počeo da radim i radit ću i tekako tek da i te stvari promenimo, jer da me ne povezuju ljudi samo sa nekim problemom, sa bivšim ženama, sa nekim tako stvarima, nego jednostavno da predstavim se malo i u drugom svetlu, to je da pokažem ljudima zapravo ono moje pravo lice, a ne samo ono što su servirali do sada o meni. Jer ipak mislim i smatram da imam mnogo veće kvalitete nego sve to. Nekoliko dana, evo koliko ja i ti provodimo zajedno, moram da kažem da si zaista promenio i da u više navrata si mi rekao da ti kao da pričaš sa starim Darkom. Pa to sam ti rekao i juče, zato što vidim da ljudi su i dalje u strahu. Ne u strahu, nego nekako su mi stisnuti i prosto počinje to da ne znaju kako da se ponašaju prema meni. Što kaže, promenio. Ne, uvek sam ovo bio ja, nego jednostavno nisam se tako ponašao. Bio sam vođen nekim drugim stvarima u životu i prosto mrzelo me da se ponašam ovako. Jednostavno, ja kažem uvek sve ide u svoje vreme, tako da se i ja menjam kako je vreme, tako i ja. Ali ću ti ja pokazati sada nešto. Ja sam ti to sinoć poslao. Pošto sada obeležavaš 17 godina, evo daću ti ovo da staviš, akreditaciju moju koju čuvam, 17 godina. Da li se sećaš... Ovo je moj potpis. Je li tvoj? Ovo je moj potpis. Pa i ovog, pa mislim se ja potpisao umjesto tebe. Ovo je bilo sa finala. Sa finale zastavice koje su deljene u Beogradskoj areni. Imao sam negde i onu, tad ste imali one za udaranje, kako se to zove, znaš, naduvavanje kao... Da, bravo, gumene. Pokušao sam i to da nađem, isto je bilo, ali to mi je bilo baš gušta da ti pokažem sada u emisiji. Nisam uspeo za datum, nisam siguran da li je bio 17. ili 19. ali koji god da je, tebi je ove nedelje punih 17 godina od kad si pobedio. Punih 17 godina od finala, to jest od Zvezda Granda. Od finalne večeri kada si... A inače je 20 godina koliko se već bavim pevanjem. Dobro, to jeste. I ti se pojavio sa 16 godina, ali tako? Sa 17 si pobedio. Sa 16 u Zvezdama Granda, tako je. A napunio 18. oktobra. Tako je. Meni javljaju da imamo telefonsko uključenje još jedno. Halo, dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro.
Dobro jutro. Dobro jutro, Katarina Kosta. je na telefonu, ja samo hoću da kažem mom mužu da ga puno volim i da je zaboravio da namesti krevet jutros. Katarina, Da. pa dobro jutro. Da li Dobro si jutro. ti to zaista rešila nas dvojicu da Pa posvađaš čekaj, ovdje? ljubavi, za to nije tvoj posao. Šalim se. Katarina, stvarno namestio krevet ili nije? Pa nije, ali to nije, što on kaže, njegov posao. Kad treba da mi pomogne, kad ne, ja to obavim. Slušaj me, ljubavi, ovako, vidim. Da sam nameštao krevet, onda bi zakasnio na emisiju. Da sam zakasnio na emisiju, onda bi me kritikovali ovde. Onda bi opet bilo stari Darko, jel ga opet kasni, tako da ne može i pare Tako jara. je. Zato mi sve zajedničkim snagama uspevamo. Katarina, ajde mi otkriješ jednu stvar. Ajde. Kada je poslednji put znamo da on jako dobro kuva, gospodin Lazić je ušao u kuhinju i zamenio te za večeru, pošto si sinoć ti spremala, a on je bio švrljao po selu. Ja mislim da je juče ujutru on spremio doručak. Doručak u 9, krevet mi ga da i to je bio prilog koji smo gledali pre nego što je Darko ušao u... Tako da će moja ljubav danas meni da spremi ono što ja budem sad rekao da mi Aha. spremi. Znači spremaš mu s obzirom da uskoro ide na put i njemu Tako je, pre nego spremaš. što krenem na put, hoću da pojedem grašak i to je to. Može. Ajde Kaćija da ti ne zagori, grašak ljubi srnu. Hoću. I šta da ti kažem, čujemo se, vidimo se. Hvala ti puno što se uključila i dobila vezu. Ljudi će misliti da je namešteno, ali nije namešteno, ja sam ostao zatečen. Volim i ja tebe, ljubav. Kad je rekla mom mužu, Veliki pomislio pozdrav. sam da nije neka nova, ali nije. Nisam ti prepoznao glas, slušalica je malo čudna. Tako da, Kaća, hvala ti puno. Hvala vama, ćao. Da li si ti ostao zatečen kao i ja? Pa pravo da ti kažem, očekivao sam ja ovako nešto da će se desi. Pošto mi je bila tajanstvena jutros i to je to. A što je bila tajanstvena? Mi ne živimo jako dugo zajedno, ali se toliko dobro poznajemo da... Kako ne živite zajedno dugo? Molim? Kako ne živite? Pa ovo će sad biti 3. godina. Pa 3 godine, Darko. Šta je 3 godine? Šta je 3 godine? Šta je? Pa šta je 3 godine? Meni to, vidi. Dobro, za starog Darka je 3 godine, ali za novog Darka će za 3 godine biti, to je bilo pre 3 godine. Pa vidim ako... Mogu ti dobro stoji uniforma, to sam zaboravio ti kažem. Kao pilot? Da, moram da ispričam nešto apropo uniforme. Mi smo ovaj spot snimali u Minhenu na aerodromu. Inače, ušli smo, ova prostorija je sad upravo, gde prolazim, ušli smo, tu inače ulaze samo piloti i ulaze ljudi koji rade, koji su zaposleni. Mi smo stigli na aerodrom, ja sam već bio u uniformi, tako da sam ja ušao lagan unutra i mi nikome ništa nije pitao. Čak su se pre meni obhodili kao da sam pilot i sedite da pojedete, da popijete sve, tako da... Jesi jeo i pio? Naravno da jesam, da. Dijetalno i ne dijetalno. Moram da kažem da se osjećao jako moćno. Vidim da stalno voziš, znam da voziš. Da. Stalno se potencira priča kako ti nemaš vozačku dozvolu. Ta priča se potencira na zadnjih 15 godina. Žao mi što sad ne mogu to da odatim, pokazao bi, ja sam juče... Ostala mi u kolima. Ne, samo ne znam da li mogu kolege da ugase moju kameru, da ostave samo Darka, da bi mi koleginica dodala moj telefon, ako nije problem, to. Dođi pa ga baci odatle, samo ga baci na tepih, pa ću ga ja uzeti, možemo da se vratimo, hvala vam puno. Ovako, dragi moji, ja nisam verovao, lagao bih vas kad bih rekao da sam verovao. Možemo li sada da se vratimo? Možemo. Ja sad ne znam koliko možete da evo ja ću vam. Da, Darko Lazić ima vozačku dozvolu. Čekajte, ustaću da pokažem u kameru, sad samo da vidim. Darko Lazić ima vozačku dozvolu, tako da, dragi kolege, čisto da znate, da više ne pričate da ne vozi bez vozačke dozvole, da mu policija ne dolazi u kasne sate zbog vaših prijava. Konačno smo razrešili tu misteriju. Darko, sad. Znaš kako, vozačku dozvolu imam zadnjih 5 godina već, ovo mi je inače strana vozačka dozvola, pošto sam ja otvorio firmu u Pragu, u Češkoj. Ali moramo reći da imaš i njihovu ličnu kartu. Tako je, dobijam i državljanstvo uskoro, ako Bog da. Tako da, prvi put kada sam ušao u Srbiju na granični prelaz sa vozačkom dozvolom, istog dana mi je bila i uzeta vozačka na proveru i lična karta, da ne bi slučajno bilo da mi je
napravljena kao falš ili kao nešto, tako da je sve moguće isproverovano i naravno da je regularno, tako da, pazi, mnogi su se iznenadili. Ja sam se iznenadio. Ja sam juče rekao, prvo ti meni pokaži pa da vidim ja da li sedem. Čak sam ja doživio da ne znam gde me je patrola zaustavila i ja dajem ovako vozačku i kaže a gdje si ovo napravio u Požarevcu? I rekao ne, nisam napravio u Požarevcu, ovo je rekao prava vozačka dozvola, tako da... Pa i ovdje imaš pasoš, amo nije. A to je više pasoša. Dobro, to je pasoš. Evo ovako, ja imam sad nešto da zamolit ću moje kolege da pripreme, da pogledamo šta se to pisalo, Darko, u poslednje vreme o tebi. U poslednje vreme? U poslednje vreme, da. Pa ćemo malo prokomentarisati naslove koje sam ja izdvojio, a onda ćemo se vratiti možda na neke naslove koji tebi možda u poslednje vreme nisu prijeli. Kolege, da li možemo da dobijemo prvu fotografiju koja je... Samo sekund. Da, to. Ako možemo dobiti prvi naslov. Evo ovako. Samo malo sekund da vidimo. Aha, zašto si juče objavio story pa svi preneli tvoju majku da je... Da je povratak Terminatora. Povratak Terminatora. Da li je realno da majku smatraš da je Terminator? Ne, mi u kući, bukvalno ceo život imamo takav odnos da kao prvo živimo jako pozitivno i volimo da nasmejemo jedne i druge. Mi se uvek šalimo na naš račun i naravno uvek. I moja majka to nije shvatila ništa ozbiljno, mi se tako uvek što kaže šalimo. Ja sam prosto morao da odreagujem kad sam vidio koje je naočare stavila, mi nisam ona izgledala kao Schwarzenegger iz Terminatora. Tako da, eto. A dobro, a zašto je bila besna? Zato što si je snimao? Ne, ona čak nije ni videla da ja nju snimam, nego je nešto, otkud znam. Pravo ti kažem, ne znam, nije čak ni bila besna, nego je nešto bila ozbiljna. Dobro. Možemo ne pogledamo drugi naslov, kolege. Meni je jako interesantan, s obzirom da smo zaključili da Darko Lazić ima vozačku dozvolu, pa da vidimo šta su to moje kolege još ovde pisale ovih dana za Darka. Da li može drugi naslov? Darko Lazić pazario novu besnu mašinu. Cena ide i do 370.000 eura. Izgleda brutalno, a ti ne kriješ sreću. To jest, Folker ne krije sreću, samo sam ja izbacio ovo Folker, jer me to nervira kada kažu da si Folker. Pa... Ja stvarno košta 370.000 eura? Košta i više. Dobro. Košta čak i... Dobro, nećemo o cenama, zakucat će ti na vratu. Ne, da kažem, ali to nije moj auto. Dobro. To je auto od mog prijatelja, mog menadžera, tako da, to jest... Dobiješ i da ga koristiš, da ga izreklamiraš. Ne, nisam ga čak ni dobio da ga koristim, nego znaju svi da ja obožavam dobra kola i dobre motore i da sam ceo život u tome. I prosto ja kada vidim jako dobar auto koji mi se sviđa, pogotovo volim da sednem i volim da provozam i da probam sve to. Tako da, eto, objavio sam sliku sa autom koji mi se dopao i to su mediji odmah preneli kao da sam ja kupio. Mislim, Bože zdravlje, ja kada bi imao te pare za auto, svakako da bi ga kupio. Naravno, svako ko može sebi da priušti i ono što voli, treba to da uradi. Ja nemam te pare za auto i sad s ove tačke ne bi to uradio. Kad budemo Arenu uradili. Dobro, da li možemo sljedeći naslov? To mi je najinteresantniji. Pogotovo kada je on u pitanju. Sad ćemo kolege da puste. Prvo te pitam koja ti je omiljena boja? Moja? Da. Crna. Crna? Da. Dobro. Darko Lazić nosi roze helanke. Da, dobro ste vidjeli. Ljudi u šoku i neverici. Postao jako viralan klip. Darko, slušam. Zašto baš roze helanke? Pa zato što su to kačite helanke. Te sam prve našao i obukao zato što Katarina, mogli ste da vidite i sami malo pa nešto okači neki snimak na TikTok ili na Instagram gde ona mene malo onako kako zove zezne, ali tako? I onda sam ja ušao u kuću i vidim da kuva u mojoj majici i u mom šorcu. A ja sam trebao da obučem šorc. To mi je šorc za kuću, to je lagani šorc.
Ja nemam šta da obučem. Rekao, pa nećeš. Sad ću ja lepo da izrondam po tvom ormaru i da nađem šta se meni dopadne prvo. Ako se ne varam, da ti raširim ja tvoje stvari. Molim? Nosiš neku roze kapu. Čekaj. To je njena kapa, tako. Objasni ti sad meni jednu stvar. Rekao si da raširiš njene stvari. Pa da. A šta je ona tebi suzila? Ne, nego me nervira kada kuvam o mojim stvarima i ja te stvari se osjećaju posle hranu. Dobro, ne osjećaju se novi tvoj lepi parfem, ne? Ne, u kući. Kolege, dok pričamo o Katarini, ajmo na sljedeći naslov, molim vas. Pošto sam čuo da otvaraju biznis jedan, pa da vidimo da li je to istina. Kaže ovako, kupuju koke nosilje. Darko Lazić planira sa suprugom da uzgaja živinu na svom imanju. Da li je, Žarko, to tačno i da li ćemo imati Darkova jaja u prodaji od sljedeće sezone? Pa nećete imati jaja na prodaju. To je Katarina došla na ideju, pošto mi stvarno gledamo da se hranimo, jer kad već živimo na selu, da to bude što zdravije moguće. I kupujemo, baš dosta kupujemo domaćih jaja tu iz sela od naših prijatelja. Međutim, desi se da stvarno nema našu prodaji, a mi smo navikli za doručak obavezno da jedemo jaja. I onda je Kaća došla na ideju da kupimo 10 koka nosilja. Imamo, hvala Bogu, i gdje da ih stavimo. 10, samo 10. Nema potrebe više, jer one nose jako dosta, tako da ja sam bio za, bez razmišljanja sam rekao može i to je to. Mislim da nema ništa zdravije nego domaće jaje. Dobro, ono što sve zanima jeste kada će ta nova pesma? Nova pesma, evo ovako, za novu pesmu snimam spot u sredu i četvrtak. To je zvanično? To je zvanično, snimamo spot u sredu i četvrtak, snima se u Crnoj Gori. Dobro. Čim to završimo snimanje, koliko bude trebalo da se izmontira pesma tipa, ajde kažem, do nekih nedelju dana. Negde oko 1. jula bi trebalo da se... Neka bude, da kažem, neka bude do sredine jula i eto. Ima li još svašta nešto u planu? Ima, naravno. Ima li dece još u planu? Ajde to da ti pitam. Ili to da pitam Katarinu? To se nikad ne planira kod mene, ali svakako da bi voleo, naravno, da bar još jedno dete dobijem. I voleo bi da to bude, da kažem, još jedan sin. Ali, Bože zdravlje, šta bude bilo, neka bude samo živo i zdravo i tako da nije mi to najbitnije sad. Dobro, Darko, evo već vidim da polako probijamo vreme. Da, evo ga, humanitarno večer za Kristinu, da pomenemo, to su pričali i malo pre, ti si bio. Rekao si mi svoj komentar, ali ja bih voleo da čujem i tebe sada. Da li ti se dogodilo u posljednje vreme da vas je toliko pevača na nekoj humanitarnoj večeri bilo? Iskreno ti kažem, ti si... Kad kažem pevača, mislim na imena. Ti si organizovao sve ovo i moram da te pohvalim za predivnu organizaciju, da je sve toliko bilo jako dobro organizovano. Mislim, nešto sad ti tu, ja kažem iskreno uvek, kada je dobro, dobro je, kada nije dobro, Bože moj, nije dobro. Jako si lepo organizovao ceo koncert i bilo je jako puno pevača, generalno, i bilo je dosta i ljudi i dobra je atmosfera bila i mislim čak da je dosta para i stavljeno i u kutiju. Tako da mi je to posebno drago, volim kada se organizuje humanitarni koncert i kada bude uspešan. I stvarno se iskreno nadamo da će to, je Kristina bešla, tako? Da će Kristina da pomogne što više. Tako da... Ja imam neki plan, imamo neke manje akcije, ali bit će jedan, ja moram reći, završni humanitarno druženje, negde tako kako sam pričao sa Borkom Radivojevićem, bez kojeg ne možemo to odraditi. Negde sredinom septembra, naravno pozdrav za direktora, sredinom septembra ćemo organizovati još jedno, ja znam da ćeš ti doći, ja ti već znam i raspored, tako da ću gledati naspram tebe, ali i ono što sam te pitao za jul, isto ti znam raspored, Bog podario Katarinu Lazić koja je ušla u život ovog gospodina, a dobro, sada sam i ja tu, tako da ćemo se sve to. Ljudi, šta da vam kažem, bilo nam je drago da se ovo jutro družimo sa vama. Darko, nadam se da ti je bilo prijetno. Hvala vam puno na pozivu i čast mi je bilo. Je ti bilo okej? Jeste, jako je opušteno. Inače, moram priznati, Darko me je sinoć pitao, a šta se radi u jutarnji program? Zato što ja nemam naviku da idem u jutarnji program i zaista jako malo sam bio na jutarnjim programima, tako da eto, zaboravio sam. Samo ću reći nije što mi je klijent novi došao, ovo je bilo dogovoreno, pre bilo svega toga, tako da eto, čisto znate i vi, svi ostali. Šta da vam kažem, ostanite u Studio B, idu vesti, zatim sledi Otvoreni Balkan.
je li tako? Jeste, da, gledam koleginicu koja se sprema tamo. Budite se nama i od ponedeljka kada vas očekuje moja koleginica Drina. Ja se sa vama družim opet u utorak od 10 do 11 kada će na Darkovom mestu biti isto jedna muzička zvezda i nadam se da će ovaj koncept jutarnjeg programa, odnosno Dobro jutro Beograde, dostići malo veći nivo i da ćemo se družiti sve češće i češće. Hvala vam što ste bili ovog jutra sa nama.